I pozdrav, krećemo sa novim videom. Gde sam ja to krenuo, mogli ste da vidite najavi. Jako je, sačekat ću prođu ovaj auto. Jako je sada 6 sati skoro, u stvari je tačno 6. Pre samog polaska pogledao sam na telefon, temperatura 36 stepeni. Tako da, baš sam se dvoumio da li uopšte da krenem. Ne zbog toplote, nego ko se seća prošlog videa koji gledam, kad smo pričali o volji. Zbog volje. E sad, odmah ću vam otkriti tajnu. Kad sam došao kući s posla, umoram koji vi isto naravno, i već prezvojem 20 puta, ručao sam samo krupira prženog, onako na ulju i paradajz i malo hleba. I tu nisam puno jeo, čisto onako kao, hajde kažem, jeo sam. Krompir je jako dobar, ima šećera, jako korisnih. E sad ovo ulje, jebi ga. A na poslu sam doručkovao sojine neke prerađevine, tako da soja se dugo i duže vari, tako da sam to izabrao za ručak, a ovo je bio kao ručak. Krenuo sam ovaj put kroz šumu, malo su oni teži predjelima onih penjanja, posle ćete vidjeti, valjda ću nastaviti prema Brankovom grobu, ali evo nek bude ovo uvod neki. Što se tiče vode, imam ovu jednu bocu koju inače nosim, mislim da će mi ona biti dovoljna. Ovaj put neće biti nešto posebno dugačak, 30-35 km, ali šuma je u pitanju, tako da dosta energije će mi otići na to. Znači, puno sam tu vode, puno sam jednu bananu. Eto, čisto kad budem napravio pauzu tamo negdje u Stražilovu, da će mi trebati šećer ponovo. Tako da, ta banana će, u stvari dve sam banana, na svaki slučaj. I naravno, novčanik, ne daj Bože, nikad se ne zna. Tako da, krećemo. Evo ga, dom pod glavicom. Joj, još pod drugom ručak. Kako li će ovo sve da izgleda, joj. Nadam se da ne pričam u praznu, ume GoPro nekada zajebe pa da ne snimi zvuk. To nisu rešili do sada ni sa jednom GoPro. Desi se nekada. Dobro. E sad, šta je ovdje problem? Mislim, može da bude problem, ja ću stvarno ići lagano, ako budem mogu da siđem, sići ću, boli me dupe. Veću da to se ne desi, ali što odmah krećem brdo. Jedno, drugo, pa treće. Ali, i toplo, jako je toplo, što naravno nije dobro za srce, krvne sudove, odnosno, ne da nije dobro, nego ako niste baš dobri sa tim, možete imati problem. E, da vidimo. Početni puls, 128. Ovdje, ovako, ali sigurno kreće. Brdo. Meni baš je nije u nekom savršenom stanju, iskreno. Znači, amorti mi polovično rade. Odavno treba servis. To je pod broj 1, pod broj 2. Gume sam nekako paušalno izguvao na, recimo, 3, 2, 3. Tako nešto. Malo mi krcka i menjač, krcka meni u glavi, ali to je druga priča.
prednje kočnice stružu jako. Tako da vidjet ćemo, imam rezervne, ali nema veze, neka ih još. Nek se tamo ovdje potroše, pa ni zvenac ne moramo ni kočiti. Ha. I, šta se šta da kažem, da, znači, bajs mi ošte nije u super stanju, i prljav je, ali dobro, idemo lagano, se provozamo. Iskreno, ja se ne sjećam kad sam ovako kasno krenuo ovuda. Neće im uvjetiti mrak, ali... Ali nikad nisam ovako kasno. Obično je to neka subota prepodne. Tako neki prepodnevni preperiodi. Da, baš me krcka u prvoj. A prva je ovdje majka. Da, počinjem da se znojim, neke mušice mi obleću, zuje. E sad, što bude bio veći napor, ja ću manje pričam, jer ću umreti. Sve živo krcka. Na ovo brdo. Ovi što znaju, znaju, a vi ostali. Znači, nemojte preambiciozno, lagano, jer vas čeka dosta toga. Puls 170. Nismo ni pola. Vidite, ali brdo je pušteno. Namjerno idem lakše. Sada. Ovdje vam treba živa snaga. I kiseonik. Idemo. Idemo. Još malo. Uje. O. Tako je. To je to. Terminator 1, gotov. Puls, hajde, proradi. 180. Idemo dalje. Au. Jako je bitno da ne stanete, jer to vam je haos za organizam, kao kad vozite kola pun gas, vozite, vozite, vozite i stanete, a on vrišti, pucketa, vreo, znači lagano, nastavljate dalje, nismo na trci nema lagano, na trci bi ovaj deo trebalo da se iskoristi maksimum, mada prednost se ne ostvaruje niz brdo, to je deo sekunde, uz brdo je prednost, ne ovo, ovo je zabavljivancija.
otkud blato tamo jebe. Puls je pao na 146. Ja sam nekako ponosan na taj deo mog organizma gde puls jako brzo padne, vrati se na neke normalne, normalne vrednosti. Nekad mi se desi, videli ste, ja uvijek imam uzbrdo kad idem kući, to traje uzbrdo, baš traje. I dođem kući, puls nekad bude 170, cilj iz bajsa, ma dok naprim par koraka parkiram bajs, puls je 120 i vrlo brzo 80, za minut. I sad kad sedem sa mojima ili s nekim poslije toga, kako da nisam ni vozio. Tako da, to, ne znam koliko to sad stručno dobro, ali meni je okej. Okay. Evo, sad je, dobro, tu je 146 sve vreme. Nije dobro, 180, mislim, puno je. To je verovatno zbog toplote, ali obično nisam toliko zadihan. Ne, obično jesam zadihan. Mnogo više kad se penjem nego što sam sada. A to je zbog opet onog efekta gde meni nekako popodne sve dođe lakše da vozim. Iako me jako mrzi, nego da sam to isto radio pre podne. I ne znam zašto tako. Ali jeste. U svakom slučaju, ovaj put ja dobro poznajem. Mogli ste, ko gleda moj kanal, u stvari. Mislim, imam kanal, ali vi znate samo za ovaj. Što se tiče zime, videli ste po snegu sam ovdje išao. Po proleće, pa u jesen. Tako da, ima lepih staza. Još puno po Fruškoj gori, naravno. Ali nekako, ja nisam stigao da ih potpuno upoznam. Sad baš puno vremena za istraživanja i nema. Znači, strašno prošao sam sad kroz neko blato, a morao sam tu da nisam mogu gde. Jebate, otpada sad sve po meni. A sve su ovo. Terminator broj 2. Ko je mislio će biti lako, zajmo se. Ovdje sam već pričao. Znači, pored snage, treba vam tehnika. Kao što sam rekao, nismo na trci, tako da ja odmah prebacujem u najniži prenos. Uf, treba sam malo naštrulovat menjač, ovu prvu i baš krcka. Onda ne preskoči sad. Sad mi je proklizala zadnji točak, zato što je pun blata. Ej, jebi ga. Ali dobro, nije loše. Čudi me, nisam se zadihao u pičku. Čujete kako krcka. Mislite do kraj, ovo je prvi deo, pogledajte to. Znači ima još penjanja. 169 puls. Idemo. Namerio idem polako. Čuvam snagu. Birajte put. Zabavno je, ako siđete iz bilo kog razloga, teško je nastaviti. Thank you.
dobro, to je to. Ja sam zadovoljan. To se ovdje sada, puls. Po ovoj vrćini, prezvrno, ekstra. Kao što vidite, vodu još nisam pio, niti ću piti, dok god nestanem. Jer na ovoj vrućini uneti vodu, jer želudac pati, nije baš korisno. A planirao sam napravim ovu turu noću, u sred noći, da vidimo kako će izgledati. Ako je neko željan takve avanture, prođemo vuda u mrklom mraku, naravno sa svetlom, javite se, imate mail, možete u komentaru, organizovat ću. Se malo zezamo. Ovo je treći uspon koji isto ume da prevari. Dosta je jak i onda kao čini se da je kraj, ali i relativno blizu ovog drugog. Ponovo smo u najnižem prenosu, kao što sam rekao, idemo se zjebamo. Disanje, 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 disanje je majka. Neki tempo disanja napravite. Znači ovo kad pričam, to je katastrofa za disanje. ...163 puls sada. Idemo. Ovo je čista snaga, nema ovdje pameti. Mušice me jebo. Evo, ovo liči na kraj, ali nije. Tu se noge zajebu, pa stanu. Šmalo, toplo je. Evo ga, šmalo. Ne mogu toliko usta da otvorim. Slovo sam 10.1 puls, rešao sam, obaveštava me da sam u kritičnoj zoni. Dobro, dobro, to je to. E vidite, da nije ovako toplo, sigurno ne bi prešao 181. To je ono što sam vam pričao u prethodnim videima. Krvni sudovi su široki. Nisu više ovakvi nego ovakvi. Od toplote vašeg tijela. A onda
tražite snagu, power, energiju. Znači krv mora mnogo brže da cirkuliše. A teško to ide jer je sad ovoliko širok i kapilar i vene i sve ostalo. Znači srce mora jače da radi. Ono srce čije može da radi. Tako jako. Da, to izgurate. E, zato mi je puls toliki. Srce mora malo jače da lupa. Da bi to izguralo. A ove mušice, evo te. Ovo je sad lep deo za vožnju. Relativno ravan. Posle ovoga može doći samo spust. Dosta dobar. Koji je skroz do stražilova praktično. Tako da ovo nekako dođe kao nagrada. Ako ste preživjeli ono od malo pre. Da. Čim sam malo ubrzo, leti blato na sve strane. Da, mi idemo levo. Uvijek se prevarim. Mislim da se ovdje ide za predajnik desno. Da, mi ćemo levo. Tu bi trebalo da bude sad jedan ovako proplak. Što sekli drva, pa se vidi sve tamo kaći. Ti devovi, muške gore, sad ćemo da vidimo. Uvijek se okrećem da gledam, nema nekog iza, dešavalo mi se priča, tako ono neko iza mene vozi. Evo vidite vi. Sad. To što sam namestio super view, vi to ne vidite, ali tačno tamo pravo je most na Beški, se vidi. Eto, lepo je. Neko je tamo napisao, u stvari nije me i napisao na komentaru, nego bio je moj video podeljen na Facebooku, ono grupno spuštanje, ovaj nizverac što sam pravio. Ima dosta pregleda. Pa je neko napisao, jeste, da vidimo kako ide uzbrdo. Pa evo, mislim, ne znam šta je tu. Imam toliko videa na svom kanalu, uzbrdo, možda i više nego nizbrdo. I rijetko ko da, ne znam zašto, da postavlja video kako se voze uzbrdo. Mislim, šta je problem, evo ja sam prošlom penjanju ovdje, na ovim stazama, sišao dva puta. Nisam mogao, nije bio dan. Kraj. Nije to blam uopšte. Blam je ne probati. Ne to. E sad i na ovom izbrdu, spuštanju, moram isto malo paziti, jel? Što sam rekao, amorti su nekim čudom postali jako tvrdi. Rade, ali mnogo tvrđi. Što znači da ne upijaju dobro, nego se više odbijaju od nabreklina na stazi. Prednja košnica mi je već ovako na 20% pada. Tako da, rekao, ajde da to sad provozamo, pa sad ćemo promijeniti ugao kamere, jer na glavi u stvari nećemo, šta je ovaj cijelo, vidjet ćemo ovako, a? Malo više tresel, ali imate ispravniji dojam kako bi to izgledalo kad bi vi vozili, recimo.